voli mog brata najviše na svijetu. Njega ne drži mesto. U pokretu je uvek. Bilo na točku. Ili točkovima. Bilo u sigurnom koraku ka uspehu. Iako mi je ponekad teško da gledam kako satima vozi ove njegove vozalice i koliko energije zapravo ima, to je super način da on nju kanališe i usmeri na pravi način. Kada vozim skate i one wheel scooter, osjećam se slobodno i zabavno i jako volim da ih vozim. Mali Andrija nosi sa sobom neku rušilačku, a istovremeno i neku pozitivnu energiju. Bukvalno ono kad stane na kadar, ono postaje jedan mali razbojnik. Kada vozim one wheel scooter, volim da vozim po travi jer je po betonu opasno. A kad je u pitanju skate, volim da idem u skate park i da izvodim svakakve egzibicije. Upoznali smo se tako što smo mali, sin moj i ja, vozili skate i samo u jednom momentu, pored nas ovako proleti jedan mali klinac koji je kao sad. I kad je proleto, tu smo krenuli da se igramo. A pravi dokaz koliko on energije ima je to što posle snimanja reklame od 17 sati dođe i pita mogu li malo napolje sa drugarima i moram baš sve da prepišem što su danas radili u školi. Tako da... Kad je god one reklame, ja zovem sve u kuće da ga zajedno gledam. Uspeh na svakom polju, u slučaju našeg Andrije, neće biti nikakvo iznenađenje. Poseban talenat našeg mladog junaka vidljiv je kako ispred kamere, tako i na daskama koje život znače. Baš skromno! Snimili smo dosta reklama, kataloga, imao je dosta revija i on maksimalno profesionalno pristupa tome zato što njega to zanima. Kod Andrije je jako bitno da nije samo fotogeničnost i harizma to što ga vodi kroz glumački rad, već i njegova želja da stalno uspostavlja nekakve nove odnose da bi u novim ulogama, u novim zahvatima dao sve ono što mi viđemo na nacionalnim televizijama i što viđemo uvek kada je on u pitanju. Prosto vidimo dete koje čitavim svojim bićem zahteva i pažnju gledaoca, a i svoju pažnju da bi izvršio glumački zadatak. Kad je gluma u pitanju, ja najviše volim to što mogu bar na jedan trenutak da budem u drugoj koži. I mogu da se osjećam kao taj lik. Ukoliko Hollywood dobije novog stanovnika, iznenađeni će biti samo oni koji sa Andrijom nisu imali prilike da sarađuju na pripremama pozorišnih predstava ili snimanju reklamnih spotova. Ako uzmemo obzir njegove godine, jako retko ćete sresti decu koja u tom uzrastu na takav način obrađuju i glumačku radnju i odnose na sceni i prosto taj angažman koji on kao dete glumac daje je nešto što mislim da je vrlo značajno i mislim da će ostaviti jedan ozbiljan trag u srpskom glumištu. Kada se završi čas, ja jedva čekam sledeću nedelju i ne bih mogao da zamislim dane bez glume. Andrija je u Srbiji prepoznatljivo lice. Zašto su zaslužne brojne reklame u kojima je ili u glavnoj ulozi ili ima zapaženu sporednu ulogu. Tačno ima neku specifičnu, dobru gestikulaciju tela, baš je neko koji je sam svoj. To mi se sviđa kod njega. U godinama pred nama pratit ćemo našeg harizmatičnog i talentovanog dečaka Andriju, jer veliki uspeh želimo da podelimo sa njim.